Sad krećemo sa raspravom, pa bi ja da počnemo sa mogućnošću da ljudi u publici postave pitanja ako žele. Sad je vreme za to. Kolege imaju media briefing gde će moći jedan na jedan sa našim panelistima, znači po završetku panel diskusije. Ako postavljate pitanje, vreme je sad. Ako ne, a ne, kako ja vidim, ja krećem sa pitanjima i krećemo sa našom raspravom. Za gospođu Todović, kao što sam rekao, nije sve tako crno. Imamo, da kažemo, i našu južnu srpsku pokrajinu i imamo jedno zanimljivo pitanje vezano za to koje sam ja evo, u pripremi ovoga čuo, a to je da penzije ne zastarevaju i da ako su građani Republike Srbije sa Kosova i Metohije zaradili neke penzije, da mi sad, koliko razumem, njima dugujemo 1,5 milijardu evra po tom pitanju samo. Mi imamo ove probleme sad sa finansiranjem koje smo adresirali na razne načine. Kako generalno gledano mi stojimo, vi ste bili uključeni 4 godine u komunikaciju sa MMF-om od početka kad smo se videli, pa evo na nekoliko naše konferencije bio i Bogdan Isovolik. Kako vi procenjujete ovo pitanje koje gospodin Grgurević adresirao, to je brzina implementacije svega ovoga? Jer ako mi budemo ovako nagomilavali probleme, postavlja se ono pitanje, na engleskom se to kaže too little too late. Može li nam se desiti da premalo i prekasno to uradimo? Vi ste očigledno bili 4 godine u tome. Da li mislite da je to na nivou politike ili na nivou čega? Zbog čega mi ne možemo da ubrzamo ovaj proces koji vidimo da je vrlo vitalan? Da, tu je. Reforma penzionog sistema u Srbiji je počela sa dosta zakašnjenja. Ona je otpočela izmenama i dopunama Saveznog zakona 2001. godine, tako da smo mi tad u startu povećali starosnu granicu za 3 godine, a razlog je što kasnimo sa tim reformama koje u drugim državama, bivše Jugoslavije ili u Evropi, počela još od 90. godina. Ta prva reforma je bila znatno restriktivna, tako da je sa tom reformom smanjen priliv ogromnog broja penzionera za ostvarivanje prava na penziju, a samim tim su smanjeni i troškovi sistema na neki srednjoročni period. Nakon toga 2003. donijet je nov zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju koji je na sasvim drugi način formulisao određivanje visine penzije u odnosu na postojeći sistem. Za određivanje penzije od 2003. uzimao se ceo radni vek, tako da je za osiguranike realno određena penzija prema njegovom uloženom doprinosu i dužini radnog veka. Mi smo tom izmenom, odnosno tim novim zakonom, poboljšali na neki način prihodnu stranu fonda s tim što smo uveli plaćanje doprinosa za penzijsko osiguranje po svim osnovima, po osnovu i ugovora delu, i po osnovu samostalne delatnosti i po osnovu zaposlenja. Tako da je to donelo značajne prihode i te godine 2003. smanjena je stopa doprinosa sa 32% na 19,6, jer se mislilo da će sa smanjenjem te stope dovesti do veće naplate doprinosa, da će legalna ekonomija preći u zakonsku i da će biti redovnija naplata doprinosa. Međutim, 2003. nije se to desilo, nažalost. Ta stopa koja je smanjena, taj prihod što je ostao kod poslodavaca je išlo se ka povećanju penzije. Niti je došlo do novog zapošljavanja, niti bolje naplate, nego je povećana zarada. Samim tim je dovedeno do većeg subvencioniranja iz države do 1/3. Znači, tako da već 2004. Tada je to probušeno. Tad je to probušeno i sistem usklađivanja penzija se prešao na takozvani švajcarskom modelu, što znači 50% zarada, 50% troškovi. Međutim, mi znamo da je tad krenula naglo da raste zarada, zaposlenih i to je uzrokovalo povećanje troškova sistema. Povećane su i samim tim i penzije i dotacije iz budžeta.
Ta, da kažem, reforma koja je na drugoj strani bila vrlo povoljna, isplatili su se sve te penzije sa svim zaostacima, 2,5 za zaposlene, 23 za poljoprivredne i tako dalje, to je bila dobra strana. Međutim, 2005. kad se promijenio tada važeći zakon, krenulo se već u restriktivniju politiku, s tim što se povećanje, odnosno indeksacija penzija, postepeno prelazi sa rasta zarada na u korist troškova života, da bi prvo 2009. totalno prešla usklađivanje sa rastom troškova života. Znamo da je bila ova krizna godina, da su penzije bile 2 godine zamrznute sve do 2011. kad je izmenjen ovaj nov zakon. Znači, kompletna ova reforma išla je uvek, da kažem, u restriktivnom pravcu. Niko se nije bavio prihodnom stranom fonda. Mi dobro znamo, ja moram da naglasim, ja sam u fondu 30 godina radila i znam kako se radilo do tada. Moralo se voditi računa koliko je novih penzionera, koliko ima osiguranika, koliko je potrebno para za sljedeću buduću isplatu, i mi dok smo radili u fondu, mi smo stalno planirali ovoliko je penzionera, ovoliko će doći novih, a to se preračunava po starosnoj granici i uvek se planirala i stopa doprinosa i osnovica. Tako nekada je bila stopa veća, neka manja, uvek se pratilo ta ekonomska strana sistema penzijskog osiguranja. Međutim, 2004. kako je prešla obračun, kontrola i naplata doprinosa, u poresku upravu fond više nema apsolutno nikakve tu ingerencije, samo može to da kontroliše kao poslodavac, dostavi VM4, da pogleda da li je platio obaveze ili nije i da obavesti inspektora, i to je već sve neefikasno. Znači, i od tada nam naglo pada prihodna strana fonda. Znači, apsolutno fond tu ništa nije mogao da utiče i nije bila, moram i to da kažem, efikasna naplata doprinosa. Više se vodilo računa o PDV-u i tako dalje. Ova strana doprinosa je bila dosta zapostavljena. A to ima svoju cenu. Tako da je to je otprilike to. I samo ova inicijativa koju je pomenuo gospodin Grgurović, da se fondu daju te funkcije ponovo, znači koliko brzo to mora da se uradi, vidimo, znači... Pa, da fond, ja moram da kažem da fond mora da učestvuje u kreiranju svoje finansijske strane, kao što je to bilo i do 2004. normalno sa poreskom upravom. Pa je fond samostalne delatnosti je vršio plan sredstava za naplatu doprinosa, ali zajedno s poreskom upravom. Ta saradnja je bila efikasna. Mi u fondu samostalni smo delatnosti bili u suficitu 17 milijardi, jer je bila dobra saradnja u toj komunikaciji. Osiguranici, mi smo stalno dostavili broj osiguranika, elektronskim putem, imali su podatak to i prema tome i bila efikasna naplata doprinosa. Nekako to je ta komunikacija, i sada ja moram da naglasim da u zakonu o doprinosima postoji obaveza fonda i poreske uprave na kvartalnom nivou da se razmenjuju podaci koliko ima osiguranika, koliko je naplaćen doprinos, koliko je kamat, i sad to postoji. Da li se, kako sam ja otišao iz fonda, ja ne znam, da li ta komunikacija i dalje postoji. To je isto jedna dobra strana zakona gdje može i dalje da se komunicira, da se vidi koliko je naplativost, koliko je kamat, zašto naplativost nije. I ovdje mora da se kaže da treba da se strogo kontrolišu firme koje zapošljavaju lica. Mi znamo da prijave 1-10 radi ilegalno. Jasno, da. Tako da, ovo što je pomenuli Kosovo, da. Mi imamo i to pitanje, znamo koliko dolje ima penzionera, ali kako je prekinut platni promet, mi znamo da se naš sistem penzijskog finansira iz tekućeg priliva doprinosa, znači kako je prekinut platni promet, mi nemamo ni tekućeg priliva doprinosa. Tako da ne možemo ni da kažemo da bi trebali te penzije da isplaćemo, a drugo, sva dole lica imaju neku vrstu penzije. Ja sam čitala njihove propise koji dobije na mjesečnom nivou zavisno od dužine staža i godina života. Tako da ne mogu da primaju penzije po dva osnova. Može da se primi jedna penzija, a što se tiče prava ne zastarevaju, ali dospele, a ne isplaćene penzije, ukoliko lice dovede sebe u tu okolnost da je kriv zašto penzije nisu isplaćene, zastarevaju u roku od 3 godine. Odnosno godinu dana sad po novom zakonu. Znači, ne bi mogli da se nađemo u toj situaciji da nam ovi što su stekli to pravo sad još ne. Ne, apsolutno. Dobro, da samo to znači, razmišljamo. Ne može duple penzije krive zato što... Jasno, odlično. Da ne bi imali te neke nesporazume. Ja bih sad da pitam gospodina Radosavljevića. Imali smo sad ovaj nedavni slučaj ovog Delta Maxija i Deleza. I
videli smo da je to prosto odjeknulo kao da je to neki humanitarni projekat u pitanju i da to gotovo kao društvena korporativna odgovornost ispala, znači plaćanje poreza u ovoj zemlji. E sad, nije važno da naši tajkuni to zaista rade već 12 godina, nije uopšte to u pitanju sa taj jedan, premda mi je ono miljeni, nego sistemsko rešenje koje očigledno dovodilo do toga da sve te transakcije su do sada očigledno ostajale van poreskog sistema, tako? Sam to razumeo dobro. I da je ovo sad prvi put da se nešto slično dešava, da država ima bilo šta vezano za ovo. Znači, to je jedan vrlo zanimljiv izvor prihoda, ali tako, bismo imali velike transakcije ovde, koje su tako bile sklapane, da sad se stvarno postavlja pitanje da li mi imamo domaće, da li smo imali domaći trgovinski lanac i da li je domaći trgovinski lanac uopšte prodat. Ili domaća banka, ili bilo šta, ako je ona tako koncipirana, da sve te transakcije završavaju tako da vi od toga nemate ništa. Evo sad smo dobili na transakciju od 930 miliona evra, 25 miliona evra i sad treba da umremo od sreće. Ali mislim da je sistemsko rešenje ono što me sad od vas kao komentar zanima. Znači, da li treba da se i to uvede u neki sistem, posebno zato što je kriza, a ne da imamo milijardere koji nam učine kad plate neki porez? Pitanje jeste na mestu i sigurno za ovaj skup. Ali ovde pored nas je trebao neko da se nađe iz zakonodavstva ili ministarstva financija koji upravo kreira zakonodavnu politiku vezano za poreski sistem. Dakle, poreska uprava je izvršni organ vlasti, mi poštujemo pozitivno pravne propise i strogo ih primenjujemo. Ono što se desilo u pomenutom slučaju jeste zaista jedan apsurd, ali je tako. Dakle, radi se o subjektu koji je registrovan na Kipru, sa kojim još davno naša država SFRJ je imala ugovor još iz 1986. godine o sprečavanju dvostrukog oporezivanja i došlo je do toga da je celokupna imovina tog subjekta prodata stranom subjektu Delezeu i jednostavno u takvoj jednoj transakciji strogo pravno gledano poreske propise subjekt koji je izvršio promet nepokretnosti otuđi imovinu nije bio obavezan da plati porez. Ovde se radilo o jednom zaista takvom slučaju, da je maltene jedan, da kažem, primer koji bi mogao da posluži i praksi našoj poreskoj, da u ovom konkretnom slučaju se radilo maltene jednom principu dobrovoljnosti izmirivanja ove obaveze, jedan gest humanosti, volje prema svojoj zemlji i otadžbini i tako dalje, kako da ga nazovemo, ali gledano strogo, formalno, pravno je zaista tako. Dakle, siguran sam da oni koji kreiraju zakonodavnu politiku, poreska uprava je u sastavu Ministarstva financija. Mi predlažemo, iniciramo izmene zakona. To nailazi na raznorazna, po znacima navoda, sita koja dolaze u ministarstvo, pa onda se kreiraju ka vladi, u vladi postoji jedan odbor koji opet takva rešenja sagledava sa drugim institucijama, uključujući zakonodavstvo, uključujući i ostale sektore u vladi koje treba da daju zeleno svetlo, se nađe pred članovima vlade, zatim ide na skupštinu, pa onda poslanici kroz svoje odbore i pred poslanike na sednici skupštine. Dakle, jedan zaista dug put, ali ovo što konkretno sada ste vi rekli, zaista je tako. Znači, sigurno da neko ko sagledava globalnu fiskalnu politiku ove zemlje mora da vodi računa da takvi i u budućem slučaju koji bi se desili bi morali da imaju sasvim drugu pozadinu i da budu zakonski obavezni da plaćaju porez ove zemlje. Znači, ili da imaju poseban status koji bi ih obavezivao da pravila igre koja važe na teritoriji Republike Srbije se strogo primenjuju za sve subjekte. Znači, tretirati ih kao rezidente, domaće subjekte i tako poslovati. Dakle, to važi i, pomenuli ste banke, pomenuli ste velike trgovinske lance, dakle, za sve. Kao što važi i prema našim subjektima koji osnivaju svoje trgovinske lance u drugim državama, u regionu ili po Evropi, dakle, jednostavno pravila igre mora da se znaju. Hvala. Za direktorku PIO fonda često se govori o nekim mogućnostima uštede, da kažemo, na rashodnoj strani, da te penzije su, da kažemo, takve, da su velike i tome slično. Koliko ja razumem, ta radna grupa i to što ste u prethodnih nekoliko godina uradili, dosta je uradila i na toj nekoj strani. Ali koliko vi generalno gledano se nalazite između dve vatre, da s ove strane očigledno treba da se generišu neki prihodi za koje ne možete da ih date,
A s druge strane, ovi rashodi uvek su izgledaju preveliki, uvek se iznese ti podaci da na jednog penzionera jedan zaposleni, da je to suviše veliko i tome slično. Da li možda i kroz ove rasprave mi stvarno treba da podjednaki entuzijazam uložimo u ovu priču o prihodnoj strani, ili ćemo stalno gledati taj PIO fond kao neku, da kažemo, kasu koju treba očerupati. Na kraju, ja sam čuo u nekim ranijim ovim konferencijama da je veliki deo imovine PIO fonda takođe otuđen u ranijim godinama, znači da li banje ili tako nešto, znači da je PIO fond ostao bez jednog značajnog dela prihoda i po tom osnovu. Pa ako možete samo taj komentar o prihodnoj strukturi, i samo mikrofon je tu da možemo da... Da. Ja mislim da nikako fond ne treba gledati o nekoj kasi u kojoj treba očerupati, jer ona naprosto nije ni kasa. Da. Mislim, prvo nema tretman kase, a nema tretman ni da odlučuje o svemu onome o kojim merama mora da sprovodi i da realizuje u odnosu na svoje korisnike i na svoje osiguranike, a što je definisano zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju. Što se tiče prihodne strane, ja mislim da je apsolutno kroz izlaganje svih učesnika ovde u ovoj panel diskusiji jasno o čemu se tu radi. Jasno se radi o poboljšanju tog privrednog rasta zemlje, tog ekonomskog razvoja zemlje, to povećanje broja zaposlenih na jednog penzionera. Svi vrlo dobro znamo da je održivost jednog penzionog sistema bilo u nekoj proporciji tri zaposlenih na jednog penzionera, a sada kaže jedna analiza da s obzirom na ekonomska stanje naše države, ako bi to bilo i 2,5 zaposlenih na jednog penzionera, mi bi mogli da govorimo o održivom penzionom sistemu. Što se tiče imovine fonda, znači, imovina fonda je nešto što je po svim zakonskim propisima izdvojeno iz državne imovine i fond je godinama, kad je ovaj ekonomski sistem i privredni sistem i penzioni sistem funkcionisao tako da je bilo i 4 zaposlenog na jednog penzionera, imao sredstva koje je mogao da izdvaja, tad se možda moglo govoriti da je fond kasa, i tad je fond ta svoje sredstva izdvajao na taj način što je ulagao prema interesima države i naravno pre svega prema interesima svojih korisnika i osiguranika. I tu je niz objekata, u zadnje vreme se najviše govori o tim RH centrima, gde su ta sredstva ulagana da bi isključivo se ti objekti koristili za namene osiguranika PIO fonda. Status tih RH centara trenutno je da je to državna imovina i mi već u fondu od 2002. godine smo u nekim proceduralnim pravnim postupcima gde utvrđujemo naše pravo vlasništva na tim RH centarima. Tu se taj postupak eto traje od 2002. godine. Imamo razne odluke od prvostepeni koji su u našu korist, u najvećem delu su prvostepeni u našu korist, pa drugostepeni koji potvrđuju ili ne potvrđuju, pa čak i sada odluke apelacionih suda koje jednostavno potvrđuju odluke drugostepenih suda, znači potvrđuju odluke da to ipak nije imovina PIO fonda, iako mi imamo čvrste, neoborive dokaze da smo mi ulagali sredstva to, nego je to imovina Republike Srbije. Mi imamo trenutno 4 postupka na reviziju smo uložili Vrhovnom sudu. Ono što je u fondu nejasno, u stručnim službama fonda nejasno, što se dugo, toliko dugo odugovlače ti sudski procesi i zašto nama pojedine revizije na Vrhovnom sudu stoje i godinu dana. Znači, da li je moguće da se radi o tolikoj zauzetosti suda ili je prosto ne mogu da verujem da naši pravni kadrovi ne mogu da donesu valjane odluke ako smo priložili sve dokumente. Znači, mi ćemo i dalje insistirati na tome. Mi smo krajem prošle godine imali zakon o javnoj svojini
gde je bilo predviđeno da imovina fonda bude javna svojina. Naravno da smo vrlo ozbiljnim radom i ulaganjem amandmana vratili ponovo status imovini fonda, da ima, znači da imovina fonda nešto što se izdvaja od državne imovine iz jednog vrlo prostog razloga što se da ona sticala doprinosima i penzijskog i invalidskog osiguranja, to su bili doprinosi tih korisnika i tih sada osiguranika. Jasno, znači to treba da se uzme. I normalno je da oni treba da raspolažu tom imovinom u cilju poboljšanja finansijske strukture fonda, a naravno sve u cilju olakšanja finansiranja države prema PIO fondu. Hvala. Sad za gospodina Gugurevića, on će dobiti jedno pitanje koje će da iskoristi te njegove resurse vezane za... Znači, vi ne morate da budete, da kažemo, politički korektni, vi niste pred državnog organa, pa da malo mi prokomentarišemo. Da li vaš utisak jeste da su ovi penzioneri ovako procenjeni kao zgodni zato što ne mogu da se brane i da bi onda generalno lepa priča bila o njima ovakva, a da mi ovim našim tajkunima koji ne plaćaju ništa u ovoj državi nekako ne čujemo sistemski ništa i niko se ne bavi tim pitanjima zašto to oni nama čine pa plate porez, a stalno pričamo o tim penzionerima koji nas pojedoše, tako da kako vi vidite uopšte ova sva pitanja? Vidite, mi kao dođemo do tačke i bandera, odbor taj u vladi, odbor taj, znači možemo li mi da izvučemo neku korist iz ove krize, da može li ova kriza da razvrgne tu vezu između tajkuna i politike i da mi dobijemo normalnu državu za promenu i može li ova ekonomska kriza da dovede pred svršen čin one koji će praviti sledeću vladu, da oni jednostavno moraju to da urade, inače neće imati čime da vladaju. Imate mikrofon, pa vaš komentar. Pre 10 godina, ovo otvoreno, pre 10 godina sam pitao jednog jako moćnog lika, koji sam sticam kolonosti upoznao, koji je kreator sveta, jedan od 100. Šta se to događa s Amerikom? Ratovi, šta je ovo? A on mene na to odgovara sledeće. Najbolji ljudi u Americi su ljudi u poslu. I bio je brutalan. Ali ja neću biti. A oni drugi su u politici. Praviti pare, to nije malo tih poslodavca. Takmičenje. Preduzetništvo. Pobeđivanje. A oni koji nisu u stanju, koji nemaju tu energiju, oni idu tamo da se troše pare. Kapital vlada u svetu. Samo sada, u okolnostima u kojima vlada pohlepa, on je shvatio, veliki kapital, veliki poslovni ljudi su shvatili da je čar odno vajdu, izvinjam se, i da humanizam iz nužde, što je opet u njihovom interesu, je nešto što je ključna pozicija u kome se nalaze veliki poslovni ljudi u svetu danas. Moj dada pre 100 godina izmislio jednu izreku koju je pročitao u Bibliji, odnosno ne izmislio, kad je rekao najbolje uzimanje je davanje. Oni rade sad, oni sada daju i spasa, sopstvenog spasa. To je dobro sa stanovišta budućnosti čovečanstva, jer se otvorio ventil. Međutim, jednu drugu stvar hoću da kažem kao odgovor na vaše pitanje. Ne možete kriviti poslovne ljude koji traže rupe u zakonu. Gospodin Radosavljević je jako lepo odgovorio vezano za slučaj Miškovića. On je glup, ali ako mu neko nudi mogućnost da lako stigne do nečega, on će iskoristiti. Ali ako ga vi onemogućite u tome, onda će se on isto tako prilagođavati. Ako vi kompaniju Deleuze, odnosno ne Deleuze, neko neke druge, bez obzira ko to bio u Srbiji, ne bojte misliti da su oni veliki humanisti, oni su humanisti iz nužde. Ili su humanisti u okolnostima kada su se toliko nakupili materialističkog bogatstva da im je više dosta. I da trebaju da daju. Onda su shvatili sada da trebaju da daju. Ovi naši to još nisu. To
poziciji. Da, još nisu napravili. Još nisu napravili to. Ali bez obzira na sve to, pitanje spasa. I drugo, ajmo mi da vidimo šta mi radimo. Ajmo da vidimo šta bi se dogodilo sa nekim velikim poslodavcima u Srbiji, kada im se zabranilo da pre isplate ili uplate nečega što je u interesu njihovom ličnom i firme, mi vidimo da nisu platili porez. Znači nema. Nema isplate, nema uplate. Ništa drugo. Samo onako kao što se radi u Americi i kao što radi nekdo drugo. U Americi najbolje plaćeni ljudi su knjigovođe. Najviše para se zarađuje. Jer oni izbegavaju. Pišu knjige za poreske uprave i tako dalje. Jer ko napravi grešku i ko ne plati porez u Americi, u Austriji, bilo gde? Strašno. Strašno. Znači, to je možda odgovor na vaše pitanje. A što se tiče penzionera, znate, ja se čudim, nemam reči. 1.700.000 ljudi ne može da pronađe svoj interes. Međutim, takođe još nešto. Sad je 1:1. Gospođa Kalinović je optimistična, pa misli 2,5 jednoga dana ako bude bilo. A šta ako bude bilo da ne bude ni 1:1, nego 1:0,7? 0,89, odnosno dalje, niže. To su pitanja koje zbog koga mi moramo ovo da radimo. I zbog toga, znate šta, strateški posao je, a mi smo sad upravo idemo na radnu grupu sa ovog sastanka, na kome ćemo izložiti plan kako treba ići videni i iza toga druga faza, organizacioni projekt restrukturiranja PIO fonda. Nema tu velike filozofije. Hoćemo od fonda napravimo korporaciju. Korporaciju. Koja pravi i koja ume sa parama. Ništa to nije, nikakva tu filozofija ni. Postaviti samo fond na način kako funkcioniše to u drugim zemljama. Nemamo vremena više. I nije ovo priča za to da mi sad hoćemo nešto vladi da prekonosiramo ili državi ili bilo kojoj drugoj vladi. Na ovaj način mi hoćemo da pomognemo. Gospodin Radosavljević to jako dobro razumeo sad kad smo razgovarali. Znači, da pomognemo. Ajde vi dajete 50% budžeta za nas, a pritom se zadužujete, ova vlada je zadužila zemlju za 6 milijardi kao ni jedna do sada. A najviše da ide na penzije. Ajde da mi nešto sami, dajte nam, otvorite nam prostor, da mi pokušamo nešto sami da uradimo. Da se to smanji. I da to se to smanji. A vremenom, ono kao što je dobro odredila gospođa Klinu, za 5 do 10 godina možemo stanemo sami na noge i onda u tom slučaju da vi odahnete. Zahvaljujem. Jasno. Ima li pitanja? Vidim da se sad ovde neke ruke dižu, spuštaju. Možda ima komentar. Dajte, možda da bi bilo za snimanje, dajte bežešni mikrofon. A dok ne stigne mikrofon, ja samo gospodina Radosavljevića kratko da pitam. To je jedno od pitanja ove naše konferencije, pa ćemo vam dati, znači, samo polako. Postoji jedan sistem koji, ja ne znam da li je nameran ili nenameran, ali mislim da ovako više komentar kao čoveka koji je direktor poreske uprave i koji na nivou principa može da da komentar ovome o čemu sad vam kažem. A to je da čovek koji plaća bilo koji račun ili bilo koji porez u ovoj državi ispada budala i ispada diskriminisan. Kako? To su te takozvane povlastice za ove dužnike koji nagomilaju 3 godine, 4 godine ne plaćaju, pa im se onda još i otpiše pola toga i onda im se da grace period i tome slično. Da li generalno ta poruka države koja to radi faktički, a da to više i ne evidentira koliko puta to radi, dovodi do toga da se zaista ljudi koji plaćaju osjećaju diskriminisano u ovoj zemlji. I da kad saberete mene koji bi trebao da platim to sve ili mene koji ne platim 3 godine pa dobijem reprogram i tako dalje, evo dajem vam primer, mi smo ušli u tu priču pričajući o taksistima. O taksistima koji plaćaju doprinose i poreze i taksistima koji ne plaćaju 4 godine, onda izađu s kolima pred Skupštinu grada i dobiju reprogram i tome slično i onda ovi nesrećnici koji su plaćali udaraju rukama u volane i pričaju pa što ja plaćam ako se meni isplatilo da me država 4 godine kreditira i još da mi da popust 50%. Da li je moguće uopšte održati takav sistem sa takvom filozofijom?